Red Sabbath, The Terrace. И вот он докажет, да, и наш гость на промоции профессор Горан Максимович, профессор Лозовского факультета у Мишу на кафедре за Кремовской, на Перекатовской профессоры. Горан Максимович, профессор доктор Каупос, поздно тут, како да кажем, он се бавио свим и свашим животу, али на неки начин и познат от книжевника, пред свега. Новинара, покойник, тако, и Jelena Veljković Bekić je napisala taj rad, on je 1994, mislim da je ono spretno za godinu, da na početku nešto opširnije, glavni odgovorni urednik, Goran Nikolić, celogodišnje pripreme ovog broja zbornika. Znači, po autorima, po temama, mogu što ćemo. Sada i ne bih govorio konkretno o radovima, pogotovo što su pirotski mediji objavili sadržaj ovog broja, a i ja sam govorio na ove televizije jučer, neki vas i to i znatelji rekli su mi sada kada su dolazili. A tiče se autora, njihove neke strukture, nekih njihovih osobina, pa možda i strukture publike, ono čitalaštva univerziteta i sa instituta, praktično su zadrčeni da pišu na ovaj način ona koja su sigurna, trajna do penzije, inače sve ono drugo je sa nekakvim mandatima.